Dobro večer, poštovani gledalci, ja sam Dejan Jelača, vi gledate još jedno izdanje emisije 30 minuta. Moja gošća je jedan od najboljih vokala u zemlji, kompozitor, aranžer, producent i pedagog. Ušla je u istoriju svoje zemlje kao prva osoba sa teritorije Srbije koja je dobila regionalnu MTV nagradu, radila je i radi muziku za pozorište, film i televiziju. Nedavno je predstavila TV spot za njen novi singl Ljubav. Ona će nam reći nešto više o tome. Gošća 30 minuta, Aleksandra Kovač. Dobroveče. Dobroveče. Ej, dobrodošla i mnogo mi je drago da si kod mene u emisiji. Hvala puno i meni. Konačno. Da. Konačno sam te uhvatio, ali imamo i lep povod. Kako da ne. I ovaj, evo skoro smo, eto, ono, u pitanju je duetska pesma. Da krenemo tako. Jer, da. Ja kažem ovome Ljubav, ali duetska pesma je jedna saradnja sa hrvatskim pevačem, je li tako? Jesam. Zove se Marko Tolja. Tako je. Da, ovo je moj prvi duet, jer ja sam stvarno dugo razmišljala o tome, pošto se bavim evo, već nekih 20 godina ovaj, muzikom i kantautor sam, ali sam stvarno želela da negde sebe vidim na sceni sa još nekim iz regiona, ali da to bude neko vrlo poseban. I znala sam da će to biti neko ko, sa kim ću se slučajno susresti, znači da će to sve biti kao slučajno i spontano i na kraju će se desiti ovako nešto. Mi smo se upoznali ovog leta u Opatiji gdje smo oboje nastupali na Retro Opatijskom festivalu, nismo se poznavali pre ovog leta. To je ja onako sam sveže prijateljstvo. Tako je, upravo. I da. Bili smo tamo 3 dana, Roman i ja smo ovaj, bili i družili se sa puno hrvatskih izvođača koje već od ranije znamo, ali smo Marka prvi put upoznali i ja sam ga čula uživo na festivalu. Pevo je puno pesama od Frank Sinatra do Ive Robića, pošto on inače važi za hrvatskog Frank Sinatra. Tako ga doživljavaju u Hrvatskoj, jer je baš u tom stilu i u žanru muzike vrlo popularan i time se bavi već dugi niz godina. I ja sam ga čula uživo i pomislila, ok, ovo je čovjek koji ima svetski zvuk u sebi, koji nije ograničen negdje ovim, da kažem, regionalnim žanrovima i stilovima u muzici. I mislim da ćemo se dobro složiti. Pored toga mi se izuzetno dopao kao čovjek, jer je i umetnik i razmišlja o muzici na vrlo sličan način meni, tako da nekako smo se dobro spojili i mi smo seli u kola sutra dan za Beograd. Ja sam u kolima već sedela. I čim se ja tako ovaj, učutim, Roman me gleda, kaže, zašto ćutiš, šta se dešava, nešto smišljaš, neka nova ideja na pomolu. Ja kažem, da, ne, čekaj, moram ja samo da razmislim još koja pesma. I kako smo stigli u Beograd, telefon. E, Marko, ovaj, znaš, imam jednu fantastičnu pesmu, jako bih volao da uradimo duet. I sad je tajac bio sa druge strane. I Marko mi je posle rekao da je potpuno ostao zatečen, jer je bio prvo počastvovan i oduševljen i meni je jako drago i bukvalno 7 dana kasnije smo već snimali vokale. I to je bila završena priča. Da. Marko Tolja kaže sa oduševljenjem, u stvari govori o saradnji sa tobom i kaže, Aleksandar rad se pratio i ranije i bio sam iznenađen i ponosan kada me je pozvala da s njom otpevam u divnu pesmu. Super je kada sasvim spontano naletiš na nekoga koji ima isti muzički senzibilitet i poglede na umetnost kao ti. I onako, čini mi se, lepo ste se uklopili. Ste se uklopili da, i to je dobro. Baš zato što je bilo tako spontano, znala sam će biti dobro. Jer nekako, ako imaš poteškoće u realizaciji jedne ideje, onda to može da bude, da ti govori u stvari da možda to nije bio pravi izbor. A ovdje tako sve teklo lako i lepo i uz puno pozitivne energije da smo na kraju, kažem, snimili vokale u Zagrebu, u MPA studiju gdje inače ja držim vokalne seminare i često gostujemo na toj akademiji. A onda smo, ja sam se zapravo vratila u Beograd i uradila orkestraciju, aranžman, okupila fantastične muzičare klasične muzike. E to sam upravo, moje sljedeće pitanje je zaista nešto fenomenalno i volio bi da spomenemo te ljude. Jeste, kako da ne, to su naravno najbolji
po meni naši i gudački i duvački instrumentalisti. Tu su naravno i Miljana Popović Materni, Jelena Dragnić, Ljubomir Milovanović, zatim Ana Tanasijević na flauti. Stvarno božanstveni ljudi koji odlično sviraju i koji su naravno u klasici. A pošto je ovo aranžman koji ima taj orkestarski, filmski pomalo zvuk i baš sam želala da zvuči onako starinski, da nas vrati možda u neka ta vremena Ive Robića, Đorđa Marjanovića, onih, da kažem, starih jugoslovenskih šlagira i hitova, onda se nekako sve lepo uklopilo. Roman Goršek je smiksao i producirao pesmu da baš zvuči tako i na kraju... Ali nešto nevjerovatno, evo pre nego što smo krenuli da snimamo emisiju, i zaista ima taj da vas onako u prvih 5 sekundi 10 već kupi. I prosto, i kao, o čemu se radi? Dobro, naravno, spot je isto doprinao mnogo. To moram da priznam. Naravno, i zaista jer, spot je nešto, čini mi se, onako i drugačiji, i originalan, i kvalitetan, hvala, i dobar. I tako, hvala. To... Ne, pa, na žalost, ili na sreću, se muzika danas više gleda nego što se sluša. I mislim da danas ljudi muziku doživljavaju prvo vizualno, pa onda analiziraju šta čuju. Tako da su spotovi postali vrlo bitan deo muzičke prezentacije i vrlo često se desi kada pesmu pustim, samo pesmu, kažu jao, da vidiš, zvuči kao neki film, da, kao pa mora da se baš sluša, i onda pogledaju ispod, uf, kakav je ovo hit. Ja kažem, eto šta učini slika i kako ljudi odmah dobiju jednu potpuno drugi utisak steknu kada i gledaju i slušaju isto vreme. Kažeš da si onaj, baš nešto čitam, i sad si izjavila i dok ste radili spot, da si uživala dok si radila, jel da? Kako da ne. Mislim, ja inače volim da radim spotove i ja sam sve naše spotove smo zapravo Roman i ja producirali u našoj rap produkciji. Jer negde i sigurno jeste to onako nije česta pojava, ja mislim, u regionu našem da jedna žena ima takav, da kažem, takvu kontrolu nad stvaralačkim procesom i da se bavi muzikom na način koji sam ja bavim, a to je upravo to da imam negde sve konce u rukama. I zato što imam vrlo jasnu ideju, tu nema veze nikakva, perfekcionizam, što naravno jesam, ali nije to, nego je baš ta jedna vrlo jasna ideja šta želim od te početne ideje da na kraju dobijem. A ja već unapred, kada sam znala da ću s Markom da snimim duet, znala sam i kako će spot izgledati, i kako ćemo šta... A već imaš, nije to interesantno meni uvek, da li kad imaš, kad stvaraš pesmu, i, na primjer, evo završiš, na primjer, neku pesmu, već imaš ono slike pred očima, kako bi i spot izgledao? Da. To, jako, to je... jako, pošto sam veliki filmofil i volim i filmove i serije i spotove i vrlo ozbiljno gledam sve te, pratim sve te stvari. Tako da negde imam puno toga u glavi šta bi moglo da se vizualno, na koji način bi pesma mogla se predstaviti. Evo, malo pre si spomenula, kaže, to je video kuće koja je rap produkcija, je li tako? I Roman Goršek je izjavio, kaže, da je spot za pesmu Ljubav među najboljima, najboljim spotovima koje je ova kuća uradila, ako ne i najbolji. Pa, to je on rekao. Složit ću se, dobro, složit ću dobro, se. To lepo zvuči, to složit je se zvuči. Ali ne, stvarno je spot onako, na prvo gledanje, potpuno drugačije od svega što gledamo. I to je, ja mislim... Pa, mislim da baš sam želela da uradim nešto što će da odskuči u onom smislu da ljude malo smiri, da ljude opusti, nasmeje, da ne bude sve agresivno, sve je na prvu loptu. Hajde malo da slušamo muziku, hajde malo da uživamo u nekim lepim slikama, da se vratimo nekim lepim emocijama. To je ono što je zapravo osnov svega, osnov muzike, osnov umetnosti. Tako. A nekako smo to zaboravili i hajde malo da se radujemo nekim lepim stvarima. Kaže, Ljubav je ujedno i prva pesma sa vašeg novog albuma, je li tako? Da. Koja, eto, ispravi me ti ako ja negde pogrešim. Na kome će se naći najlepše pesme koje si tokom 15 godina napisala za najveće muzičke zvezde. Je li to tačno? To je tačno, da. Izlazi na jesen i
Zapravo, sam, zanimljiv je koncept, složit ćeš se, zato što sam kao kompozitor s jedne strane svih ovih 15 godina radila, znači, iz primenjenu muziku, ali i za stvarno najveće zvezde od Nine Badrić, Severine, Gorana Karana, Borisa Novkovića, pa ovde je Aleksandru Radović, Žeka Samardžić. Ja sam pokušao isto da, ja sam izvlačio za koga si sve radila. Ima puno ljudi sa kojima sam divno sarađivala i za koje sam pisala pesme, a to su pesme nekako koje su baš zato što su ih različiti ljudi pevali dobile neke nove živote. Ja znam kako su one zvučale i kako su izgledale kada sam ih originalno napisala i zato bih voljela da ih sad sve okupim, da kažem, u jednu celinu i predstavim ljudima u jednom potpuno novom ruhu, u novim aranžmanima i u mom izvođenju. Tako da će moći ljudi da uporede izvođenja, da čuju kako jedna pesma može da zvuči na različite načine i kakvu emociju može da donese svako od tih divnih izvođača sa kojim sam sređivala. Već imaš ideju koje su to pesme? Već si uradila neke pesme? Većinu imam, mada mi flaširaju stalno nove ideje, tako da će to ko zna kako na kraju završiti. Kako ćeš napraviti selekciju koje stvarno da staviš na album? Da, pa imamo omiljene. Moram da priznam, svih ovih godina već znam koje su mi omiljene, ali evo mogu da otkrijem da će tu biti sigurno i pesma Poljubi me, koju sam napisala za Ninu Badrić pre ih jedno, ja mislim da ima 15 godina. Pa recimo pesma Kuća na slomljenog srca, koju sam pisala za Gorana Karana. Pa Ko si ti da govoriš o ljubavi, koju sam za Žeka Samardžića napisala. Tako da ima onako neke moje omiljene zapravo pesme, a ispostavlja se da su to možda i omiljene pesme publike jer su bile i najslušanije. Pa recimo Vjetrenjače, to jest Vetrenjače, koju sam napisala isto za Ninu prošle godine, koja je u Hrvatskoj bila jedna od pet najemitovanijih pesama i najpopularnijih. Tako da eto, jako se radujem tome, moram da priznam. I mi se radujemo. Ne, stvarno, to su zaista ono, konačno imamo neku lepu, kvalitetnu muziku. to je dobra stvar. Kaže, ja čitam jedan komentar i kaže, zvuk koji će dominirati na albumu nastavlja tradiciju bogatih orkestarskih kompozicija, aranžmana, koje smo mogli čuti u nekim pesmama Idemo dalje, Jedna žena, U šaci imaš i tako. Je li to tačno? To je tačno, da. Ja sam započela bukvalno sa pesmom Idemo dalje s kojom sam se takmičila za našu ovu Beoviziju. Sam započela taj neki odlazak u pesme koje sada nisu, koje su zapravo rasterećene stilova i žanrova i koje su aranžirane za orkestarske instrumente, što odmah publiku i pažnju publike usmerava na ono najvažnije, esenciju pesme, na melodiju, harmoniju i tekst i na naravno vokal koji peva. Jer kada imate produkciju koja je zasićena, koja puno ima različitih instrumenta, jednog modernog zvuka, vama malo pažnje odlazi na to, a zaboravlja se šta je ono najvažnije u pesmi, ali to kažem, to su melodija, harmonija i glavni vokal koji peva. Tako da će na ovaj način pesme kao pesme dobiti na značaju, a meni je to kao kompozitoru najvažnije. Najvažnije nego šta, tako je. E sad očekujemo negde, malo pre si spomenula, na leto si mislila da... Na jesen će izaći. Na jesen, tako na jesen. E, dobro. I to u celom regionu, što isto ja mislim da je jako bitno, pošto me publika u Hrvatskoj i Bosni znaju moje pesme, ali me ne znaju kao izvođača, znaju me kao kompozitora i nakon takmičenja X Factor, gde sam bila jedan od mentora, to jest živiju sam bila, su me upoznali na jedan malo bolji način, to jest upoznali su mene kao osobu i moram da priznam da su reakcije predivne i jako sam srećna zbog toga, zato što su na osnovu toga onda počeli da istražuju i moje pesme, da gledaju po YouTube-u šta sam radila i onako vrlo iznenađeni kako vas ranije nismo otkrili. Ja kažem, pa dobro, ima vremena za sve. Jeste. Sad, evo, vratimo se malo i na spot. Izjavila si sljedeće, zahvaljujući spotu, iskrene emocije ove pesme će još lakše pronaći put do svih onih koji žive za ljubav. Je li da? Da, pa naravno. Ja ne mogu da zamislim da neko ne živi za ljubav. Pa, ima tako? Ne znam, mislim da nema, ali mislim da vratit ću se na ono što sam rekla malo pre, toliko živimo u vremenu koje se bavi svim mogućim temama, a ljubav nekako je sad
na stranu ostavljena i ako uključimo bilo kakve vesti, čućemo samo negativne stvari. I mislim da jedini način kako možemo se borimo za neki napredak, naš lični napredak u kulturi, umetnosti, u međuljudskim odnosima jeste da smo otvoreni za ljubav i da to nekako, da se prisetimo toga. Jer muzika je možda najbolji način da se ljudi povežu, da se podsete na neke one najiskrenije emocije i vidim po reakcijama na ovu pesmu kako krenu prvi taktovi, pogotovo dame vole ovakvu muziku i negde... Ma vole i muškarci. Znam da vole, pa, ali će možda muškarci malo teže će njih možda, slomiti. Neće da priznaju, neće da priznaju. A inače me ja kupio u prvi, ja kažem, ono, 5 sekundi, šta je ovo? To je reakcija moja bila i naravno zadrži pažnju. Ali da, se naravno. To... Ali kažem, mislim da su te reakcije prve mi govore u stvari da ljudima treba malo da budu lepo mi je. Lepo mi je dok slušam, lepo mi je dok gledam i uživam. I nema ništa me ne opterećuje, nema nikakvih suvišnih detalja i elemenata, nego je tačno onako kako treba. Mm-hmm, to je lepo. E sad, zanima me taj proces. E sad, znam, puno je, na primjer, u mojoj emisiji glumaca i nekih velikih imena koje je prošlo kroz emisiju i uvek pričamo o taj proces stvaranja lika. Uvek me zanima, evo sad, ja nisam iz tog sveta, ali uvek me zanima kako je kod tebe taj proces stvaranja jedne numere, jedne pesme. Kako to izgleda? Jel imaš, ono, ustaneš ujutru pa kao nešto se dogodi, imaš neku ideju da. I odmah krene... Tako je, stvarno? Ja stvaram samo ujutru, to sam primijetila, ne znam zašto, zato što vjerojatno kada ustanem, ja inače volim rano da ustanem i jutro mi je omiljeni deo dana, i kada imam najviše ideja i kada sam spremna za akciju i za rad i za organizaciju, i za kreaciju. Uh-huh. I klavir mi je odmah pored kreveta, tako da vrlo odmah kad ustane mogu da sednem. U pidžami. Da, pa mnogo pesama je nastalo u pidžami, ali i to ranim jutarnjim satima. A ova pesma je čak nastala davno. Ona nije nova, ona je nastala davno i originalno sam je napisala na engleskom jeziku, a onda sada kada sam razmišljala koju bi pesmu sa Markom mogla da otpevam na tom putu iz Opatije za Beograd, mi je ona prva pala na pamet, jer je baš u tom negdje stilu malo onako starinskom, retro, i znala sam kako mogu da je aranžiram, a da zvuči baš za nas dvoje onako kako treba. Mm-hmm, dobro, to je. Ali sad uvek me, uvek i kad napraviš pesmu, naravno imaš i već taj spot u glavi i to kako bi to negdje izgledalo i tako dalje. Da li je isti slučaj, na primjer, kada radiš muziku za film, pozorište, da li imaš i taj... Već imaš ono slike kako bi to izgledalo. Šta bi se tu dešavalo? Znaš, imala sam stvarno veliku privilegiju da radim pre svega pogotovo u pozorištu sa rediteljima i sa ljudima koji mi veruju i koji stvarno uz veliko poverenje su mi davali uvek odrešene ruke da stvaram ono što ja mislim da bi trebalo da bude, naravno uz dugačke razgovore i kreativne razgovore u vezi onoga što zajedno treba da kreiramo i da stvorimo. Ali nekako je to poverenje mi uvek davalo krila da uradim neke od po meni najboljih stvari koje sam uradila u pozorištu, tipa muzika za predstavu Doručak od Tifanije ili Miris kiše na Balkanu koje sam radila u Madlenijanumu sa Anom Radivojević-Zdravković. Mnoštvo toga sa Jugom Radivojevićem, Buru, za koju sam dobila i Joakim Vujić nagradu za muziku, na što sam stvarno jako ponosna. I uvek je taj stvaralački proces je... stvarno puno inspiracije. Mislim da je meni u stvari negde najbitnije da sam inspirisana za bilo šta u životu, a pogotovo za muziku. I inspirišu me ideje, ljudi, emocije, neki mali fragmenti nečega što čemu pričamo. Ja iz toga mogu da napravim muziku za čitavu pozorišnu predstavu, mm-hmm. ako me dovoljno inspiriše. Da. Tako da, i divan je. Taj stvaralački proces je zapravo najlepši. Od svega. Evo, ja sam sad od trenutka kada sam pomislila da bi bilo lepo da snimim sa Markom duet, do evo upravo ovog trenutka gde sada svima vama prezentujem ovu pesmu, to putovanje je nešto
nezamislivo. Meni to obično, obično kaže ljudi koji dolaze iz tog sveta, da je taj proces je u stvari fantastičan. Ovo posle sve, jeste, ova promocija pa i to, sama, to vam više onako dođe kao, mislim, pa deo ja, posla, naravno. Ja čak u stvari ne mogu, glupo je pričati o muzici, ona se sluša. Tako. I ja zato nikad ne volim previše da pričam o tome šta sam uradila, to je puštam ljude da čuju i da uživaju ili ne uživaju i da to bude to. Mm-hmm. Ali taj proces stvaranja i to, taj puzzle u kome se svi komadići nekako spajaju i u tom spajanju je naravno čar i stvarno divan proces. I naravno uvek okupljam puno talentovanih ljudi, to je možda po meni najlepša stvar tog procesa i tog putovanja, što uvek imam oko sebe fantastične umetnike koji su pozitivni, inspirativni, kreativni, puno entuzijazma i nekako zajedno napravimo taj jedan talas pozitivne energije koji na kraju završi jednim stvarno kvalitetnim produktom, umetničkim delom na koje sam svako ponosna. I eto, zato je to jako lepo. Mm-hmm. Da li si, uvek zanima, pošto zaista ideš na kvalitet. Imam utisak da ne želiš da se dodvoravaš nikome. Ne, pa ne vodim se tržišnim vrednostima i potražnim tržišta. Vodim se svojim umetničkim mm-hmm. željama i idejama. To mi je u stvari zvezda vodilja. Ne, da li si ovako, sad, naravno, vrlo pažljivo biraš s kim radiš. To je vrlo jasna stvar. Evidentno. I to se vidi. Mislim, to je. I ko su ti ljudi oko tebe i ko će biti... Mislim, sve je to vrlo pažljivo odmereno i to se primećuje. Da li si teška inače za saradnju kada je onako proces... Pa amateri će reći da sam teška. Ja imam utisak da se onako perfekcionista. Ja sam perfekcionista, ali i ljudi koje okupljamo se oko sebe su perfekcionisti. Čak je... mladog Ilije Mihajlovića sa kome sam radila pesmu, koji je bio jedan od kandidata na X Faktoru, mi smo proveli recimo u studiju, sad sam njega uzela za primjer jer je mlad, a već je perfekcionista, i proveli smo u studiju snimajući njegove vokale sigurno jedno 3-4 sata, zato što ni ja ni on nismo bili zadovoljni dovoljno, i onda kao čekaj, ajmo još jedan put. Onda ja kažem, ma dobro, ne, mogu ja bolje. I to je tako trajalo. Ali mislim da perfekcionizam, u naravno granicama normale, dovodi do vrhunskih rezultata i da moramo biti strogi prema sebi i drugima, jer na taj način dobijamo najbolje od ljudi. Ja to nekako uvek želim da ljudi daju svoj maksimum, svoje najbolje delove i da to pretoče umetnost kada zajedno radimo. I to je poenta umetnosti. Mm-hmm, tako je. Moram da te pitam o jednoj onako muzičkoj sceni u Srbiji danas. I imam, to je moj neki utisak, imamo taj slučaj da nam se servira ili prezentuje jedna vrsta muzike konstantno. To si dobro rekao, da nam izgovor, se servira, da. Pod izgovorom da to ljudi vole. Da to mi u stvari svi želimo. Da to svi želimo. A u stvari nije tako. Tako ja stvarno, mislim, evo, ne znam da li se slažeš. Potpuno da ima slažem. Toliko bendova, toliko kvalitetnih muzičara koji prosto nemaju prostora u medijima. Tako je. Ja sam dobila sad pitanje jedno od jedne novinarke, sad skoro pitanje je bilo zašto ste prepustili scenu drugima? Ja sam ostala zatečena i pomislila kako sam prepustila scenu, sve vreme sam prisutna, toliko plodonosno radim i toliko imam rezultate iza sebe i ljudi koji slušaju muziku i kažem i ovo što radim u primenjenoj muzici i u ovoj za sebe i za druge izvođače, ali je upravo utisak, baš zato što za ovakvu muziku postoji jedna izvesna medijska blokada i postoji jedno ne pod izgovorom pa nije to ono što ljudi traže. Traže upravo prostakluk, agresiju, kič, šund. To nije tačno. Uvek će postojati publika i za to, ali postoji jedan ogroman prostor i ljudi koji vape za normalnim stvarima, za nekim pravim vrednostima, za povratak kulturi, progresivnim idejama, ljudima koji imaju nešto novo da kažu, lepoti u svemu tome. Za sve to postoji potražnja, ali imamo problem taj što je stvarno, postoji jedna velika nemogućnost prodiranja do tih ljudi. Internet, hvala Bogu, postoji, pa je to olakšano, znači ne zavisimo samo od toga da li će
da li ću sad doći u emisiju na radiju ili na televiziji, uvek ima fantastičnih ljudi koji podržavaju nešto drugačije, nešto, da kažem, mainstream. Evo ja podržavam. Tako je, hvala na tome. Ja podržavam. Ali jeste to, jeste ali to ne, interesantno mi je, zato što je, toliko ima tih nekih, onako, nekih alternativnih bendova, tako po nekim tako underground nekim klubovima gde ja odem sa mojim prijateljima i da i prosto mi je fascinantno da toliko dobrih, yes, talentovnih ljudi ima. Slažem se, to... slažem se. Ne, ja mislim da je Srbija leglo talenta i progresivnih ideja. To je ono što je najzanimljivije, ali to mi nekako među sobom znamo, ali predstava jeste da svi žele ovo što se servira uglavnom na medijima. I ja mislim da smo u ovom trenutku u Srbiji, mislim da se dešava najveći kulturni sunovrat koji se ikada dogodio u našoj zemlji i naravno da jedan, da kažem, negde treba zajedno da se borimo da to promenimo, ali se borimo svojim primjerom i svojom borbom, ličnom borbom za kvalitetnu umetnost i za kvalitetnu TV emisiju i za kvalitetnu kameru. I, znači, ajmo da se nekako svako od nas bori za ono što je dobro i da zajedno onda pomeramo stvari. I da svako radi ono što najbolje zna. Što zna, tako to. Evo, reći ću ja to. 2009. godine napravila si, otvorila prestižnu školu pevanja, Beogradski glas. Da. Je li tako? Yes. I kako što izgleda, kako funkcioniše danas? Šta se dešava sa sve? Ja sam zapravo, nisam uopšte pravila pauze u svom bavljenju muzikom. Napravila sam zapravo jedinu pauzu 2013. kada sam otišla u Edinburg na specijalizaciju na Edinburgu univerzitetu iz oblasti baš filmske kompozicije. A pre toga, znači od 2009. do 2013. škola fantastično funkcionisala i ja sam jako, jako ponosna na generacije mladih ljudi koji su izašli iz te škole i koji su sada zapravo i tinejdžeri i već upisuju fakultete i koji, na kojima se vidi da su bili deo nečeg posebnog. Kad kažem deo nečeg posebnog, mislim na sve te mlade ljude koji su došli u školu da bi se, pre svega naravno, vokalno edukovali, ali da bi bili deo ekipa nečeg što je upravo mainstream, što su neke prave vrednosti uopšte u razmišljenju, o životu, o bilo kojoj temi. I mi smo se nekako povezali i napravili Beogradski glas baš iz tog razloga. Ali nakon povratka iz Edinburga ja sam nastavila da radim, ali sam videla jedan preokret, pogotovo u tom smislu da su sada gomila ovih muzičkih takmičenja za decu, što ja mislim da nije previše zdravo za mlade ljude. Treba da postoji uvijek takmičarski duh i tako dalje, ali to je više show biznis. Ono što se njima predstavlja kao uspeh je zapravo jedna TV emisija u kojoj će oni biti popularni tih 6 meseci, ali to nije put, ja mislim, za mlade ljude. Mislim da je za mlade ljude upravo put edukacije i put nekog ličnog istraživanja i analize toga šta oni žele, ali tako što će učiti, tako što će imati iskustvo u nastupima, u radu sa drugim mladim ljudima, ali ne ovako. Tako da, zato sam negde to stavila u stranu, jer sam videla taj jedan preokret uopšte u težnjama pre svega roditelja koji sada uglavnom šalju decu na ta muzička takmičenja. Tako da to mene ne interesuje i ja želim da se ozbiljno bavim vokalnom edukacijom, uopšte pedagoškim radom. Tako da sam se prešaltovala, da tako kažem, na vokalne seminare koje držim i držim ih držala sam već u Sarajevu, u Zagrebu. Sada se opet vraćam u Zagrebu u martu mesecu i SA institut ovde u Beogradu gdje ću biti predavač opet u Zagrebu u MPA akademiji. To je ozbiljna stvar. Puno toga, jeste. I imala sam čak i priliku, što je zanimljivo, da držim predavanja i to 4 već puta na Američkom univerzitetu u Bejrutu, gde su me pozvali, jer sam došla do njih preko opet različitih poznanstava, gde sam preko Skype-a držala predavanja velikom auditorijumu i studentima i medija i kompozicije i filma i tako dalje. Tako da užasno, užasno zanimljivo, a to sve sad mogu naravno jer imam i to, kažem, stručno zvanje, a i ušla sam malo u te akademske vode i to me zanima. Da, e sad, da li si tu otvorena i iskrena 100% sa ljudima i kažeš otvoreno, znate šta,
Ajde, mogao bi nešto drugo da reći. Da li ja delujem kao neko ko bi o muzici pričao na bilo koji drugi način? Ne, ti meni deluješ mnogo fino, zato te to pitam. Ne, ja sam, kada je muzika i kada su uopšte neki ljudi koji tek treba da počnu da se bave ozbiljnom muzikom ili filmskom muzikom, kojom god vrstom umetnosti, ja sam tu vrlo iskrena zato što je jako bitno da oni u ovom sada trenutku, koji je najvažniji trenutak, kada moraju da budu realni i da budu realni i iskreni sami prema sebi, da znaju da je pre svega to ono što sigurno žele, jer ja mislim da muzikom treba se bave i uopšte umetnošću isključivo ljudi koji samo to znaju, žele i mogu da rade. Znači da to nije, pa mogo bi malo da pevam ili mogla bi malo još da komponujem, a usput radim i ovo. Ne. Ovo je full time job i ovde se posvećuješ 100% i živiš to što radiš i u tome si 100%. Tako da vrlo sam iskrena, to je odgovor na pitanje, vrlo sam iskrena, čak nekad i brutalno iskrena. Jel da? I mislim da to je ono najbolje što mogu ljudima da dam i da to bude moj savjet kako ja mislim da bi oni trebalo da dalje idu i naravno sva svoja iskustva koja sam imala i dobra i loša i padove i uspehe im prepričavam, zajedno prolazimo kroz to, ima uvek puno pitanja i to nije loše da ljudi znaju. E sad, moram da te pitam za mišljenje tvoje u vezi izbora pevača za Euroviziju. Sad ima onih koji se slažu sa tim da evo, ovaj način je dobar. Ima onih koji kažu da nije fair, da se ne da onako, šansa nekim drugim ljudima koji su možda i kvalitetniji i tako dalje. Koji je tvoj komentar na to? Pa... Hoćeš sljedeće pitanje ili... Pa nego je, znaš šta, Eurovizija je... Po meni je Eurovizija u stvari samo fantastična mogućnost za... Upravo za mlade ljude. Ja mislim da Eurovizija treba da bude festival mladih ljudi i novih mladih ljudi. I odlična prilika da se oni predstave celom svetu. Ali mene u stvari obradovalo, ja mislim da je prošle godine bila, nisam dugo gledala, neko vreme sam preskakala kad su bili oni razni monstrumi, cirkusi na sceni i tako dalje. To me nije zanimalo, ali se sada vidim jedan preokret i povratak pop muzici, kvalitetnoj pop muzici na Euroviziji, što me jako raduje jer ja sam odrasla gledajući svake godine Euroviziju, zapisujući svoje glasove. Tako da razumemo se odlično, jeste, svi smo to radili. Jer je to tad bio u stvari jedan festival hitova, pop hitova, mainstream hitova, gdje si ti mogao da vidiš iz svake zemlje nešto najbolje. Tako da mislim da od svake zemlje ne zavisi kako će se postaviti. Sigurno da bi možda svi mi više uživali da ima 20 izvođača sad koji se takmiče, ali verovatno za to nema novca i onda je ovo lakši način. Ne znam, to prosto sad način. Ajde da kažemo da je lakši način samo. Eto, to je možda jednostavnije da se dođe do ovog. Jedna lepa priča da sam se pripremao za emisiju, kaže, a vezana je za tvoju majku. Da. I koja je napisala, ti si mi u krvi za Zdravka Čolića. Ona je tekst napisala. Ona je tekst napisala i kaže, dok je pisala, da Zdravko Čolić nije baš bio nešto pretjerano oduševljen, zato što ona tad nije bila popularna još. Da nešto nije bio pretjerano oduševljen, da ona baš radi tu pesmu. Da. To je tačno? To je tačno, da. Mama mi je pričala, dok je bila živa, o raznim tim saradnjama koje je imala i preko mog oca, naravno, jer je na taj način došla u stvari u situaciju da piše tekstova. Bila je izuzetno talentovana za to. Ona nije bila, da kažem, full time tekstopisac. Znači da se time bavila od jutra do mraka. Ona je pisala više po nahođenju i inspiraciji. I ja sam zapravo sve njene tekstove koje ona napisala nekih svojih posljednjih 15 godina života, sam ih pretvorila u muziku. I to su sve ove pesme koje će se sad naći na mom novom albumu i sve pesme koje sam pisala za druge. I sećam se puno situacija gdje recimo mama sprema ručak, naravno, i to je veliko spremanje, to se kuva, sprema, peru se prozori, ona je tako bila i to je obožavala, bila je prava domaćica. I onda ja recimo zovem, u sred svega toga, i kažem, mama, treba mi tekst za Gorana Karana i sad objasnimo ju kakav je on, šta bi on voleo, koju bi ja volala da priču o emocijama u tekstu. I sad nas sve pričamo, ja tu čujem, tu zvarijače idu u levo, desno, sve se prevrće se kuće dok ona priča sa mnom. I ja kažem, ali, znaš, treba mi što pre.
sad recimo prođe posle podne i negde oko 7 uveče stiže mi e-mail sa recimo 3 teksta gde ja sedam i ne mogu da verujem šta je uspela za to neko malo kratko vreme da stvori i sedam za klavir i svaka od tih pesama je nastala u cugu. Znači, trebalo mi je 15 minuta za svaku od tih pesama, jer kada dobiješ tekst koji ti je već slika, emocija, svaki od njenih tekstova uvek ima vrlo, vrlo jasne slike. Mislim da ljudi zato jako vole njene tekstove, jer pored toga što osjećaš da je ta osoba koja je napisala prošla, da ima to jedno životno iskustvo, jedno zrelo životno iskustvo, osjeća se i emocija i vidiš slike te situacije koju opisuje. Tako da ona stvarno bila vrhunski tekstopisac i jako sam ponosna na to što smo zapravo nas dve zajedno kao tandem kreativni stvarale tokom njenog života i drago mi je što je iza nje upravo ostalo sve to što ljudi mogu, u čemu mogu da uživaju. Pa jedna od mojih omiljenih pesa, Ti si mi u krvi. Mislim, to je prosto nemoguće. I svaki put kad je čujete, ona prosto ne može da vam bude dosadna. Tako je, uvek je na novi način čujem, tako je. Ja slažem se, ali naravno oni su i mama i tata su zajedno kada su radili bili stvarno odličan tandem, a jeste istinita priča, to je meni mama pričala, da prosto Zdravko nije bio oduševljen jer mama nije bila poznata, a on je teo sigurno i onda je Bajaga došao jedno posle podne, to mi je posle i Bajaga pričao, kaže pa sedeli smo, ja sam se skapirao, pa ne, ali ovo je sve dobro, šta sad ja tu da prepravljam i da popravljam i to je ostalo tako, taj tekst je originalno mama napisala i to je, on ostao je u celini takav. Veliki si ljubitelj životinja i znam da si bila, imala si azil jedan za životinje, udomila si mnogo, čini mi se preko 50 ili tako. Pa tu negde 50-ak, da, imam imena sva napisana. Jel da? Gde je ko? Jel imaš kućan ljubim? Imam, naravno. Jel da? Jeste, imam malenu, psa i dve mačke i žive u velikoj ljubavi i harmoniji. I mi imamo macu jednu na TV-u isto. Evo je tu, u režiji je mace. A što je ovako privatno? Evo, što je tebi? Javljaju mi već pri kraju smo emisije. Ja puno pričam. Ne, nego ja imam svašta da pitam još, ali dobro, mnogo mi je kratka emisija zbog toga. Dobro. E sad, šta je to što slušaš ovako privatno? Šta je to sad trenutno što ti onako okupira pažnju? Znaš šta, ja primetila sam da sve manje slušam novu muziku, ne zato što nema šta dobro da se čuje, nego nekako se vraćam klasicima i standardu u muzici, a to su uvek i soul, i funk, i 60. i 70. godine. Sad sam skoro gledala, evo, preporuka dobra za sve gledalce, jedan fantastičan dokumentarni film, zove se Muscle Shoals, o mestu Muscle Shoals u Alabami u Americi, gde su zapravo najveće zvezde soula i funka dolazile da snimaju jedan mali, neugledan studio, gde je ekipa od 5 belaca koji izgledaju kao studenti elektrotehnike. Ništa ne fali studentima elektrotehnike, ali izgledaju kao da su inženjeri, ono, potpuno ljudi koji nemaju veze sa umetnošću, koji sede tako sa malim zalizanim ovim frizuricama i sviraju najozbiljniji funk i soul koji možeš da zamisliš, a to su snimali za Aretu Franklin, Percy Sledge, gomilu najvećih R&B zvezda tog vremena i zapravo kako se zovu? Imaju neka grupa? Ne, oni su bili kao studijska grupa Muscle Shoals studija, koju je vodio Rick Hall, famozni i dobro, ovo je za sladokusce, naravno, priča, ali jako zanimljivo da vidite kako se nekad stvarala muzika i koliko je muzika tad bila najznačajnija. Nisu se pravili spotovi, nije se razmišljalo o tome da li pevačica malo debi ili je malo mršavija, da li je ovakva figura. Bila je glavna stvar da Aretha Franklin sede za klavir i odsvira prvi, da kažem, riff na klaviru i da oni počnu za njom da idu, da prate i da to nastane. I tu se priča završava koliko je kvalitet, kvalitet i kvalitet. Tako je. Hvala ti puno što si odvojila vreme za 30 minuta. Bilo mi je zadovoljstvo. Ja sam veliki fan. Tvoj, tako da znaš. Hvala puno. Tako, pratim sve što radiš i mnogo volim i radujem se tvojim novim stvarima. Slušamo i gledamo Ljubav i očekujemo novi album. Nego šta. Što pre, molim. Nego šta. Hvala još jedno. Hvala. Gledali ste 30 minuta, sve vaše predloge, sugestije i kritike, a možda koga biste volili da vidite u ovoj emisiji, to možete to uraditi putem Facebooka Dejan Jelača Show, a za sve one stare emisije koje niste pogledali, a želite, to možete da uradite putem YouTube-a, samo ukucajte 30 minuta i pogledajte stare emisije. Hvala vam što ste bili sa nama. Laku noć.